Zajednica srpskih opština u stvari treba da bude jedna jaka institucija preko koje će Srbi na Kosovo i Metohiju ostvarivati svoja prava, a u stvari takođe biti vertikalno povezani sa Beogradom, to jest sa Srbijom. Dakle, Briselski sporazum jeste dosta uopšten i baš u tome što je on uopšten tu i leži naša neka šansa da što više iščupamo, ali takođe leži i šansa da upadnemo u zamku Prištine. Dakle, sada je sve na tim ekspertskim timovima koji u Briselu pregovaraju, da se sve do detalja dogovori, zato što Priština upravo svaku tačku Briselskog sporazuma pokušava da tumači onako kako samo njima odgovara, a ne onako kako je postignut dogovor u Briselu.